Testirali smo ko je najizdržljiviji brat. Imali smo više disciplina, a samo jednog pobednika. Ovo je dobro posle bureka. O, odlično. Dobrodošli u treći epizodu mini serijala Braća podarenih gaća. Ova epizoda se nastavlja odmah posle prošlog treninga. Sva tri brata su se pokidala u teretani, ali ne i sestra. Jeca je morala da odradi sav trening pre ponoći kako ne bi prekinuli niz dana u kojima smo sve istrenirali. Trenutno smo na 40 dana savršenog treninga, počeli smo sa plesanjem, ali nam nije davalo dobre rezultate, pa smo prešli na trčanje. Jeca prvi put trči. 15 do 12 i imamo još 15 minuta da jeca potroši sve kalorije. Ne znam da li ćemo uspjeti. Sve gušće i gušće. Pa još 100! Još 100! Nije bolje za nju ako hoće da izgubi kalorije. Sprint od 50 metara pa pauza. Bič! Prvi put sam satrčao posle dve godine, kakav sprint! Vidite, 23.59. Minut pred kraj je jeca uspela. Ja ne mogu da verujem. Thank you! Jedni po kilometar smo trčali. Let's go, bro! I fucking did it! Sad se na nuli. Kako sad opet sve ispočeti? Završili smo krugove i bukvalno počinju novi. 3 kalorije smo potrošili. Oh, nice. Ali to je svaki dan ponovo? Svaki dan ponovo. Znači sad možemo još ono ekstra da sutra ne moraš. Bro, ja sam mrtav, ne mogu više. Ovo se ni meni nije desilo nikada. Nikad mi se nije desilo zadnju kaloriju u zadnju sekundu troši. Nevjerovatno, što si ti razbolila, bro? Meni evo nije da... Ja, brate, ono što smo si juče trenirali, či nije mi dobro, sve vam bolje. Oh. Oh. Imaš ne... Idemo onda za grad? Nije problem, znači uopšte me ne boli, nego ne mogu ispravim ruku. Kako ne možeš? Ajde ispravim, pa ovo, da vidim facu tvoju. Ajde sad da imamo ko može više. Jao, brat. Saki ne može vidim kako je. Aj, joj, brat. Sad teraš mene da jedem s tom. Ovo snijem zašto da tebe, da ti si, ja sam žrtva, ti me zlostavljaš. Ti ćeš sest sa nama i ti ćeš odlučiti sam da li želiš ili ne. Ne moraš, znači ja tebe ne teram, Sićo, teram samo njih dvojicu. Ali dobro, Sićo, znaš šta, možemo napravimo deal. Znači to što pojedemo, izgorit ćemo opet, kod da nisi jeo. Kako ćemo potrošiti 3000 kalorije jedan dan kad ja već imam upolu od juče, a potrošit sam juče samo 1000? You can't, bro, you can't win. Idemo da plivamo. You can't win his diet, bro. Malo balko je majišta, jedan dan. I uče smo isto, još jedan dan. Normalno, sutra ćeš još jedan dan. Ja uvijek kažem, brate, ja brutalno izgledam kog jedem. Znači, ja sam baš mrža, brate. Baš mrža. Damn! You thick boy! Brain freeze. Oh my god! Probaj ovako, pa ne moraš skroz, ali koliko možeš? Nije baš puno, brate. Pa dobro, dosta je to. Dosta je, a? Nateran sam. Znači, ovo je protiv moje volje. Ovo. Protiv moje volje. Na dijeti, by the way. Bro, I'm dying, I can't. Sladoled za kraj. Vidjet ćete klip na Stuberi kanalu. Samo volite kako je Kristijan završio. Lik je... Ono... Zadnji deo ovde... Ispovraćao se. Tako je završilo. What the hell? Objasni. Pera Detlić. Šta se desilo? Oh, the dog is coming. Kako uvek ti završiš nekim situacijama sa životinjem u rukama? Oh, nice. Ode ona. Oh, we cook a heat. Pravila, pravila. Work in progress, first thing. Kako će se zva? Trenutno je 1 ujutru. Sad smo završili pravljanje beatova. Mnogo je teže nego što sam očekivao. Ispostavilo se da na kraju možeš da znaš da pevaš. Da bi napravio pesmu. U suštini svi ljudi koji imaju pesmu, čekaj, ako koriste autotune, oni se jako i dalje moraju biti talentovani, ili tako? Jop.
Ja. Mislim da autotune sve rešava, ali izgleda ne. Znači, ruke me toliko bole. Bojim se šta je s nogama. Jer sam noge još više isforsirao. Kako treniram noge, uvek drugi dan je najgori. E, probam da ste... A, mislim će se vrtati dalje, brate, ne znam šta se razmišlja. Bro, bile ku. Može. Pogledaj, ne imam da se pogledaj u oči. Koliko te plaća, boš pozadinski glumac, brate? Si zadovoljno sa snimanjem? Zadovoljno sam, ekstra. Bra. Čekaj, čekaj. Može. Dobro izme. Staviš i gureš Kristijanu, kontaš? Kontaš. Joj, stava smećena. Obrnuto, buras, gde je logo, razumeš? Znači, Saki je toliko ono, razvaljen ovog treninga i raspada se lik, pogledaj to ovo. Sam ti, ja bi me i dan slikao. Razumeš? Bili smo na pecanju nas, da pogledaj taj klip. Sad smo htjeli da zamenimo porodične slike kući i da svi stavimo slike sa ribama. Evo prvo mene. Ovo sad slika, stara slika je bila. Ovo je bila moja stara slika i tijela koja je izgledala sva. Ovo je nova, updateovana. Ištampo sam i Aleksi da on može odnese svoje kući. Ovo je Kristijan. Isto sve super. Imamo mali problem s Lukom, jer njega smo slikali sliku ovako, a sve porodične slike su uspravne. Ja sam morao AI da mu generiše mnogi pa malo izgleda weird, ali dobro je. Znači, to je odavde sve real. Znači, ova riba je real, Luka je real. I sada, ostatak familije se osjeća malo butthurt. Krivo im je što nisu više na pecanje. Jedan od tih članova familije je... Mila. Jako sam butthurt. Mila je bila u Parizu na pecanju. Dobro je sliku. Brate, brutalno. Mila je bila u Parizu na pecanju i bacali smo ju u Photoshopu ribu. Jeci, inače, trenutno nije u ženiku, otišla je na more. I kao, ne smo sad jecu da nestavimo. No, moramo i Sakija, brate. Da li? Ne gledaj. Nemojte gledat, samo malo, nemojte gledat. Mogu gledat? Moš, Luka, moš i ti ajde uđi. Zašto? Mila, molim te. Zašto u Parizu s ribom sjećam, bro? Sjeća, zašto u Parizu s ribom? Pa ja sam u Parizu s ribom. A Mila je u Parizu s ribom. A Mila bar ima vode, brate, jeca nema ni vode. Ima, mamu, ne vidi se. Zašto, šta si mi odali uradio? Ja ovo nisam obukao. Oh my god, Luka. Ovako mi noge ne izgledaju. Pogledao sam li. Šta kažeš, krle, a? Čekaj dalje, čekaj dalje. Oh, nice! Ne znam, svaki ugod pametno idemo masan burek pre testa izdrživosti. Pametno. Toliko sam se istripao oko toga da ne idem burek, jer kao bolit će me stomak, budemo trčali dugo. Evo, boli me stomak, nismo i počeo treniramo, znači to, ne znam da li mi je od stresa, ali me stvarno nešto boli. Moram ljudi da pobedimo ovom izazovom, u prošlom izazovu sve što bilo između, ne znamo ni ko je pobednik, trebao sam na prazan stomak. Nisam trebao, aaaah. Moram da iskoristim sve, svu opremu, svu prednost koju imam. Nemam puno vremena, tako da krećemo odmah. 3-4 sad. Sad ti nema zasmijavanja, brate. Šta je takvi problem? Okej, očekivao sam će duže Luka biti od mene. Let's go. Sad moram se trudim za prvo mjesto. Da boli? Boli me jako. Pusti. Neću. Pa rekao si da boli? Da, ovo je moj... Kanal, ako se ja ne trudim na mom kanalu, ko će? Presla da me boli. Nemo kada se ne vidiš. God damn. 4 sad.
Vraća se bureka. Dobra, znači, laktovi pod uglom od 90 stepeni i sva bol je u trbušnjacima. Ovo je čista izdržljivost. Svaki koliko spoja bureka, jedan samo, a? Ja stresem već. Već? Tresu od prvog trenutka. Ja, Luka, smo vežbali neki dan. Jeste? Mm. Koliko izdržite? 30 sekundi. Ovo je dobro posle bureka. O, odlično. Luka, ništa ne kaže, kako si ti osjećaš? E, nije bola ruka. Alo. Stavite te noge, ljudi, alo. Ja sam spio. Nažalost, ne mogu. Oh, opa, opa. Pravite noge i ti isto, sićo. Kako da isprinim? Tako. Aha. Da li neko tu vara? No cheating, bro. Dole, dole, e, dole, dole. Ti sam kaže, dižem, jao, kičma me ubija. Okej. Okej, okej. Ha? Sićo, nemoj da odustaneš tvoj kanal. Ne mogu. Nikad se ne odustanem, ajde. Ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu. Okay. Nice. Haha! Smogao još dugo? Mogao sam. Je pomogla majica? Pomogla, kako nije. Ja. Aj, tri. Ja ovo nemoj. Čekaj, šao. Dobre. Čestitam. Možda... O, Kristijan, svaki čast. Možda da si pobedio. Pobedio si. Pobedio. Za sad je Kristijan vodio 2-1 naspram mene. Imam još jednu priliku da izjednačim sa njim ili će on biti proglašen za najizdržljivijeg brata. Sljedeći test je bio jednostavan. Trčimo u zivicu terena sva četvorica, poenta da izmoriš osobu ispred sebe i time dokažeš da si najizdržljiviji brat. 3, 4, sad! Nisam upalio workout, ođe vidim koliko smo pretičali. Uju, Saki, Saki, ne smiješ da skraćuješ, Saki do ćoška, brate! Saki do ćoška, hvati tebe. Moraš do ćoška, buraz. Ja sam usporio, ali Saki je baš bio ubrzo. Opa. Puls 155. Izazov je tek počeo. Opa, opa, opa. Opa, Saki je ispao. Luka, stojiš, a? Stojiš, a? Ostalo nas je samo troje. Bravo, Saki, bravo. Saki, jesi dobro? Kristijan i dalje nije uspio da ga stigne. Saki mi izbaci iz ritma i Kristijan mi je puno pobegao. Kristijan inače trenira fudbal i upravo će duhati Luku. Luka je ispao. Moram da podignem pace. Stiže me Kristijan. Opa! Ajde, Kristoše! Nemoj da skraćaš previše. Ne! Nisam gledao. Ne! Je li ovo bila strategija? Bravo. Definitivno Kristijan je najizdržljiviji brat. Znači nisam se ni umorio, brat. Jesi inače planirao ovaj izazov, tamo da istrenirao sve za danas. Rekao. Ali brzo smo završili. Što duže sam čekao, veća šansa da izgubim. Sljedeći put ćemo staviti neke čunjeve na ćošak, za 6 mjeseci kad se budemo takmičili ponovo. Stavit ćemo čunjeve na ćoškove da ne možda zaobiđeš čunje. Pošto smo malo bili subjektivni što tiče skraćanja. Što to znači izgovor, jel? Znaš što je fore? Izgovor, jel? Ne, ne, pobjedio si, priznaj. Ovo će biti moj prvi izgovor. Ja sam išao, ja poblizu ćošku. Kristijan išao, kak kažem? Skrći i ovo, jel? Ja ti si bio bukom formen, kad sam pitno. Hoću ponovo? Što je bilo? Ne. Može. Kaki, ne može ponovo. Ja hoću. Možemo ponovno sam burek jesti. Dobro, to je to, Kristijan se razmalio. Priznajem poraz, teško ga priznajem. Ali ne, ne, neću ovo više sebi dopustiti. Ovo je zadnji put da sam ovako izgubio. Evo malo pre sam izgubio u testu izdrživosti u trčanju od Kristijana. Sad sam krenuo da trčim, testiram trčanje sa rancem, prvi put trčim sa rancem. Želeo bi sutra da uradim jedan izazov.